Guten Abend, ich heiße Violeta, a vi se nalazite na kanalu za nemački jezik za osnovce i početnike. Večeras ćemo se baviti pozdravima i glagolom heißen. Pozdravi mogu biti neformalni i formalni. Neformalni su pri susretu i odlasku sa prijateljima. Tako pri susretu kažemo halo, zdravo, a pri odlasku tschüss, ćao. Formalni su pri susretu i odlasku sa osobama sa kojima smo na vi, pa tako kažemo Guten Morgen, dobro jutro, Guten Tag, dobar dan, Guten Abend, dobro veče. A formalni pri odlasku Auf Wiedersehen, doviđenja i Gute Nacht, laku noć. Da vidimo sada kako se glagol heißen gradi u prezentu. Inače, heißen znači na našem jeziku zvati se. Gradi se kao i svi pravilni glagoli u nemačkom jeziku, kada se od infinitiva odbije en i na osnovu heiß dodaju se nastavci po licima. Pa tako su nastavci u jednini za prvo lice za drugo st, za treće t. U množini za prvo lice, treće lice i oblik za persiranje nema nastavaka, kao što vidite, već glagol ostaje u infinitivu. Za drugo lice množine je nastavak t. Pa da vidimo kako to zvuči. Ich heiße, ja se zovem, du heißt, ti se zoveš. Ovde je dodato samo t, ne st, kako bi trebalo, jer bi došlo do dupliranja dva s. Tako da je to izuzetak. Za treće lice, heißt, on se zove, sie heißt, ona se zove, es heißt, ono se zove. U množini, wir heißen, mi se zovemo, ihr heißt, vi se zovete, sie heißen, oni se zovu, one se zovu, ona se zovu. I sie heißen je oblik za persiranje. Gute Nacht.